našli smo dve prave kandidatkinje da vam poruče zašto su odlučile da ove godine ukažu poverenje agenciji Rapsody Travel. Pa zato što nikad nisam bila u Španiji, zato što je lud provod i oni koji su ostali propustit će mnogo što šta. Ja bih rekao da je Rapsody Travel sinonim za te apsolventske ekskurzije. Pa zato što je bukvalno cijela skoro generacija naša zbog naravno društva, uglavnom i tako. Nama se najviše dopala Azurna obala i Monte Carlo. Gužva, mislili smo da je ovaj, ali ono DJ Stefke, ludnica totalna. Šone, što ti je poručiš za grafit partiju? Pa da se dobro provedu. I šarajte se što više možete i to je to. Volite se, ljubite se. Šta se njima najviše dopalo? Najviše dopalo! Thank you.
momci, šta se vama najviše dopalo? Pa ribe! Putujemo! Da! Sa kim? Sa Apsolventske!